suštinski mi smo imali franšizu u Zemunu, u Beogradu na Dorćolu isto još jedan lokal, Kragujevac, Novi Sad, Niš, prodavnicu u Šangaju, dva lokala u Torontu, Beč kao franchise corner i to je zaista šaren, šarena geografija i kulturološki potpuno drugačije pristupi, gde sam mnogo naučio i iskustva su mi više negativna nego pozitivna. Negativna iz razloga jer sam shvatio da franšizing uopšte nije tako jednostavan, da zahteva zaista mnogo energije i mnogo nekih stvari koje baš nemaju mnogo veze sa biznisom. Jer taj ljudski pristup je jako važan i ti kao mala firma nemaš baš mnogo uticaja na franšizoprimca i poštovanje standarda. I to je možda i jedno ključno razočaranje.